Bilo je čast i zadovoljstvo biti prisutan tamo među nagrađenim nastavnicima iz čitave Srbije. Rekli ste već konkurs za osnovne škole, samo ovo je osmi po redu konkurs za digitalni čas koji organizuje Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Ja sam učestvovala na 4 od tih 8. Dva rada su nagrađena, dva su uvrštena u bazu znanja, u elektronskom zborniku, u digitalni čas. Kada smo došli tamo, najpre nam se obratila državna sekretarka Tatjana Matić, bili su prisutni još i predstavnici Comtrade grupe, koji su pokrovitelji ovog konkursa. Takođe su bili prisutni i profesori matematičke gimnazije iz Beograda. Oni su sačinjavali komisiju za odabir radova. Šta je bilo zanimljivo čuti, dva podatka koje sam ja prvi put čula, a to je da je 65% dece koje se trenutno nalaze u obrazovno-vaspitnom sistemu će se u budućnosti baviti zanimanjima koje danas praktično i ne postoje. Školovaće se i bavit će se poslovima koji danas ne postoje. Zbog toga je važno da mi kao nastavnici osposobimo decu da znaju da primene znanja, da znaju kako da saznaju, da znaju kako da dođu do informacije, kako da dođu do novih znanja i takođe da ih osposobimo da profesionalno i socijalno mogu da odgovore novim zahtevima koje naravno donosi novo vreme. Druga zanimljiva informacija je bilo da je 40% dece, ove podatke koje iznosim, to su istraživanja kojima su se ljudi bavili u ovom savremenom dobu kada se deca nalaze u jednom digitalnom okruženju. Dakle, 40% ukupnog broja učenika uopšte ne koristi internet za sticanje novih znanja, za izradu svojih zadataka, nego samo za zabavu i za igranje igrica. Pa je stoga naš zadatak kao nastavnika još veći da naučimo decu kako da se bezbedno kreću u tom digitalnom okruženju, kako da to iskoriste za sebe, kako da saznaju nove stvari, a to možemo, eto, jedan od načina je izrada tih digitalnih časova. Kažem da je zadatak nas, nastavnika, u tome nezamenljiv. Roditelji, pitanje je koliko su digitalno pismeni, koliko imaju vremena, ono čuveno da roditelji mnogo rade i da nemaju vremena. Zbog toga mi moramo, dakle, da naučimo decu. To mi je kao kada, ja sam jednom pravila poređenje, kao kada brinemo o detetu da bezbedno pređe ulicu, jer se nalazi u jednom novom okruženju. Zato je važno da brinemo o detetu, da ga naučimo kako da bezbedno živi u tom novom okruženju, koje naravno ne možemo izbeći. Važno je istaći da knjiga nikada neće biti zanemarena, knjiga je nezamenljiva, ali svakako moramo da se krećemo u skladu sa vremenom i sa novim zahtevima.